Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro. Moje ime je Mirela Živković i gledate emisiju Uz jutarnju kafu. Poslanik pokreta Dveri Srđan Nogo u poslednje vreme sve više javno pokazuje neslaganje sa politikom svoje stranke i njenim ulaskom u Savez za Srbiju. Učestvujući na protestima, Nogo je već dva puta nosio maketu vešala, što je naišlo na osude Boška Obradovića. I upravo gospodina Obradovića ću pitati šta se događa unutar pokreta Dveri u ovom trenutku. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i hvala vam pozivu. Šta se događa u ovom trenutku? Imamo istupanje gospodina i neslaganje gospodina Noga. Videli smo, već ste ga opomenuli za nošenje vešala, međutim nije vas poslušao. Znate kako, mi smo jedna demokratska politička organizacija u kojoj naravno postoje različita mišljenja, ali u kojoj ne može da postoji nedisciplina i neko kontinuirano delovanje suprotno odlukama vrha pokreta. Tako je pretpostavljeno u svakoj normalnoj političkoj organizaciji. Jedno su različita mišljenja, ali drugo je kada se nešto dogovorimo, onda bi trebalo da svi iza toga stanemo i to sprovodimo, bez obzira što nam se ne sviđa baš uvek sve ono što je, recimo, u nekom trenutku dogovor. Ono što mislim da je samo narodni poslanik Srđan Nogo već duže vremena nastupa praktično samostalno i pretpostavljam da je to suštinski razlog zašto su disciplinski organi našeg pokreta u ovom trenutku bave tom temom. I ja ne bih imao više ništa da kažem od toga, prosto to oni koji su nadležni u našem pokretu treba da ocene šta je zapravo i kako to ponašanje. On zaista mislim da je izabrao neki samostalni put, mislim da želi da formira neku svoju samostalnu političku organizaciju. Imam utisak da to ide u tom pravcu, da jednostavno ne vidi sebe više u Dverima. Ja ne znam kako bih to drugačije protumačio, jer prosto raditi nešto suprotno odlukama kompletnog pokreta je, čini mi se, nešto što niko ne bi dopustio. Mislim, nije jednostavno na taj način normalno. Prosto, ako ste deo nekoga pokreta, valjda treba da budete i delujete u skladu sa odlukama vrha toga pokreta. On je kritikovao i sporazum sa narodom kao i formiranje prelazne vlade. Sve to je normalno, legitimno. Kako da kažem, to je prosto drugačije mišljenje. Ja potpuno uvažavam i drugačija mišljenja. Nemam nikakav problem sa tim, samo ne mogu ta mišljenja biti unutar Srpskog pokreta Dveri koji je potpisnik sporazuma sa narodom, odlukom svoga predsjedništva i koji je deo Saveza za Srbiju odlukom svoga glavnog odbora. Dakle, prosto mi smo krenuli jednim putem. Taj put je jasan, taj put je ujedinjavanje opozicije protiv ove lopovske, kriminalne i nenormalne vlasti, ali verujem da postoje ljudi i unutar pokreta Dveri i mimo pokreta Dveri koji misle da možda treba ići nekim drugim putevima, koji imaju neke druge ideje. To je potpuno normalno. Dakle, ja imam, rekao bih, vrlo korektne i normalne odnose sa kolegom narodnim poslanikom Srđanom Nogom i ako se on opredelio za neki samostalan politički put, ako na drugačiji način vidi neke stvari, ja mogu samo da mu poželim sve najbolje. U tom smislu ne mogu da ga sprečim da on ide u neku svoju samostalnu političku karijeru. On sigurno zna zbog čega to radi, ima neka svoje uverenja, ona su drugačija od onoga što je u ovom trenutku politika pokreta Dveri, ali to je normalna stvar, prosto. Svako ima pravo na drugačije mišljenje i na svoju samostalnu političku karijeru. Najavljeno je i da će se on kandidovati za lidera. Da li je to istina, spekulacija? Kako gledate na to? To je, tako da kažem, jedna potpuno promašena tema, jer mi u ovom trenutku nemamo nikakve izbore unutar našeg pokreta. Izbori su nam tek polovinom ove godine, kada ističe mandat svim rukovodećim organima pokreta i tada će to biti tema i ne vidim zašto je uopšte pokrenuta u ovom trenutku, izuzev da ima nekakve druge namere i nekakve druge ciljeve. Ali ja u to zaista ne ulazim, mislim da time treba da se bave oni koji su nadležni u našem pokretu, a to su disciplinski organi. A na koji način će se baviti oni? Pa mislim da je to pitanje za njih. Ja ne bih, mislim, nije moje i ne bi bilo korektno da se mešam u njihov rad. Prosto ja sam samo jedan od, prvi među jednakima u pokretu Dveri i kao što i ja moram, tako i drugi moramo da poštujemo statut i rukovodeće organe našeg pokreta. Tako da u tom smislu nema izuzetaka ni za koga, ni za mene. Pretpostavljam da ste razgovarali sa svojim pristalicama u Dverima. Da li je istina da je Beogradski odbor stao uz Srđana Noga ili ne? Ne, to je, ne znam uopšte kako se pojavila ta vest, mislim, Beogradski odbor kao i svi drugi odbori Srpskog pokreta Dveri normalno funkcioniš, učestvuju na svim protestima u više od 60 gradova Srbije, podržavaju predlog sporazuma sa narodom, podržavaju Savez za Srbiju.
bez obzira što ima različitih mišljenja i što smo prošli jednu ozbiljnu demokratsku debatu za i protiv ulaska Dveri u Savez za Srbiju, ali to je prosto jedno, sada već davno prošlo vreme. Mi smo u ovom trenutku deo jednog nabujalog tarasa narodnog nezadovoljstva koji se na ulicama bori protiv ove vlasti. To je glavna tema kojom se trenutno bave svi odbori Srpskog pokreta Dveri, pa tako i beogradski. Učestvovali smo maksimalno u subotu na ovom zaista prelepom događaju potpisivanja sporazuma sa narodom i oduševljen sam odzivom ljudi koji su nas izuzetno prihvatili kada smo, da kažem, ušli u masu, počeli da delimo predlog sporazuma sa narodom. Ogrom broj ljudi je to uzimao, potpisivao i time na neki način se i desilo to što je u ovom trenutku možda i najvažnije za Srbiju, jedna integrisanje kompletne opozicione javnosti koja želi jednostavno političke promjene. I mislim da je sporazum sa narodom zapravo taj neki krovni dokument svih protesta 1,5 miliona u čitavoj Srbiji. Mi sad tačno znamo šta nam je cilj, šta su nam politički zahtevi, šta je program, dakle, protesta. To je sporazum sa narodom i tačno imamo tu mapu puta kako do smene ove vlasti. Dakle, nema izbora dok nisu fer i pošteni. Ako režim ide na izbore, mi te izbore bojkotujemo, tražimo minimum 6 do 9 meseci slobodnih medija, pa onda fer i poštene izbore. Nakon toga Aleksandar Vučić nema nikakve šanse da pobedi na izborima gdje bi pre toga mediji bili slobodni 6 do 9 meseci, gdje bi izbori bili fer i pošteni. Onda sledi formiranje nove vladajuće većine, jedna vlada oročena na godinu dana koja bi pripremila zapravo državu za jedno normalno funkcionisanje i neke sledeće potpuno fer i poštene izbore, na kojima onda svi samostalno možemo da izađemo sa svojim programima, a građani mogu slobodno da glasaju bez ikakvih pritisaka i ucena vlasti. I vi vidite da sada sve ono što su ljudi tražili, pa koji je tačno cilj, pa kakav je plan, pa šta vi želite, pa kako će izgledati Srbija posle Vučića, pa da li opozicija ima konkretan plan, sada je odgovoreno na sva ta pitanja i tačno kroz predlog sporazuma sa narodom se vidi kako do rušenja Aleksandra Vučića sa vlasti i šta nakon pada Aleksandra Vučića sa vlasti. Zamera se sporazumu sa narodom da nije jasno definisano pitanje Kosova. Pa, ja mislim da to nije tačno. Pitanje Kosova i Metohije se na dva mesta praktično sadrži u predlogu sporazuma sa narodom, iako to nije niti, da kažem, programski dokument Dveri, niti programski dokument Saveza za Srbiju, gde su pitanja Kosova i Metohije, mislim, veoma jasno definisana, već jedan još širi programski dokument u koji ulaze ljudi prosto najrazličitijih ideoloških i političkih uverenja, koji su se dogovorili oko tih 7 tačaka i žele da sprovedu tih 7 tačaka. U uvodnom delu sporazuma se jasno govori o kršenju Ustava i uzurpaciji svih institucije od strane aktualnog predsjednika države Aleksandra Vučića, pa između ostalog i o kršenju Ustava po pitanju ugrožavanja našeg teritorijalnog integriteta. A jasno je valjda gde je ugrožen naš teritorijalni integritet, upravo na Kosovu i Metohiji. I imate također tačku 4 sporazuma sa narodom u kojoj jasno stoji da ćemo obelodaniti i preispitati sve akte koje je ova vlast usvojila ili će usvojiti, a ugrožavaju nacionalne i državne interese. I tu se apsolutno direktno misli na briselske sporazume koji su antiustavni, misli se dakle na sve to što tajno pregovara aktualna vlast po pitanju Kosova i Metohije, ali se misli i na druge stvari koje su oni usvajali na štetu naših nacionalnih, državnih i ekonomskih interesa, kao što je Air Srbija, PKB, RTB Bor, Beograd na vodi. Dakle, sve te stvari će biti preispitane kada, dakle, padne vlast Aleksandra Vučića. I mislim da je to veoma važna stvar za sve nas koji smo, recimo, protiv antiustavnih briselskih sporazuma koji smo za očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Srbije. Dakle, svi potpisnici sporazuma sa narodom su se obavezali da će svi ti tajni dogovori ove vlasti biti preispitani, a mnogi od njih i poništeni, i to je nešto što je, ja mislim, sasvim zadovoljavajuće iz ugla nas koji smo deo Saveza za Srbiju i koji smo potpisali sporazum sa narodom, a veoma čvrsto se zalažemo za očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Srbije. Evo sada, kada je potpisan sporazum sa narodom i kada ste rekli da protesti sada imaju jasnu ideju i cilj i zahteve, šta dalje opozicija treba da uradi? Da li je možda vreme da se izađe pred građane i da li biste bili spremni da se možda i obratite na nekom od protesta u Beogradu? Ja mislim da je apsolutno vreme za jedno jedinstvo te kompletne opozicione javnosti. Ovi protesti do sada ne bi uspjeli da nismo svi
na njima bili zajedno, bez obzira na naše ideološke političke razlike. Ja mislim da to tako treba i da ostane. Ima mesta za sve nas na protestu. Kad kažem sve nas, mislim i na opozicione političke stranke i pokrete, sindikate i grupe građana, javne ličnosti, intelektualce i sveukupno, da kažem, građane koji su protiv ove vlasti. I već se dešava na brojnim protestima širom Srbije da na njima govore i članovi naših predsedništava, i narodni poslanici opozicije, i članovi naših političkih saveta. I to je potpuno normalno. Građani žele da čuju i glas političara, jer smo mi, da tako kažem, artikulacija tog opozicionog nezadovoljstva u ovom trenutku u nekoj političkoj sferi. I mislim da smo pokazali ozbiljnost time što smo već ispunili jedan od 7 tačaka predloga sporazuma sa narodom, a to je napuštanje svih skupština od republičkog preko pokrajinskog do lokalnog nivoa. Opozicija je jedinstveno napustila republički i pokrajinski parlament. Sada, kako se održavaju sednice skupština gradova i opština širom Srbije, evo konkretno danas je zasedanje Čačanske gradske skupštine i tamo opozicioni odbornici napuštaju tekuća zasedanja. Svuda se prave paralelni otvoreni parlamenti, da li u holu skupštinskih zdanja, da li na nekim drugim mestima. Dakle, mi imamo sada već jednu ogromnu parlamentarnu krizu, postoje 2 parlamenta, taj uzurpatorski, nedemokratski, na čelu sa Srpskom naprednom strankom, i ovaj opozicioni u kome vlada sloboda misli, sloboda govora i mogućnost da se čuje drugačije mišljenje. I to je već dokaz da smo krenuli putem ispunjenja naših obećanja iz sporazuma sa narodom. Dakle, već jedna od 7 tačaka ispunjena, idemo dalje. Kada ste pomenuli sada bojkot parlamenta, želim da vas pitam da li je opozicija isključivo u holu parlamenta ili sedi u parlamentu? Da li je to prava opozicija? Mi, dakle, smo u jednoj vrsti aktivnog bojkota. Dakle, mi ne idemo na plenumska zasedanja, tamo gde sede ljudi poput Maje Gojković, Aleksandra Martinovića, Marijana Rističevića i drugih koji su obesmislili parlament, koji su jednostavno sprečili da se čuje glas opozicije, da se čuje drugačije mišljenje, koji su od parlamenta napravili reality show, jer oni su realno jedino navikli da funkcionišu u nekom svetu zadruge ili ne znam kakvog drugog reality showa. Mi ne želimo u tome da učestvujemo. To nije parlament, to nije normalno parlamentarno stanje, tamo nema normalne parlamentarne debate. Ali sve drugo što su naše obaveze kao narodnog poslanika, mi apsolutno ispunjavamo. Dakle, primamo građane u Skupštini, postavljamo poslanička pitanja, održavamo konferencije za medije, u holu pravimo otvoreni paralelni parlament, uvek kada je u toku ovo lažno zasedanje, ovo nedemokratsko zasedanje u plenumskoj sali, tamo se obraćaju sve poslaničke grupe opozicije, razmatramo sve teme koje su na dnevnom redu Skupštine, ali i brojne teme koje nikada ne mogu da dođu na dnevni red Skupštine zato što vlast to ne dozvoljava. I ono što je posebno važno, putujemo po Srbiji, učestvujemo na protestima širom Srbije, takođe razgovaramo sa građanima širom Srbije i onda te njihove teme vraćamo nazad u parlament i govorimo o tome na svim ovim mestima na kojima se obraćamo. Jedino, dakle, ne ulazimo u plenumsku salu i ne želimo više da imamo išta sa tom nedemokratskom, kriminalnom vladajućom većinom koja tamo misli da može na zvonce da donosi zakone, da praktično ne može da se čuje nijedno drugačije mišljenje od mišljenja Aleksandra Vučića. Tako nešto više nije moguće i neće biti moguće, i takav parlament jednostavno više nije parlament. I mislim da smo na taj način poslali jasnu poruku da u institucijama sistema više ne možete da se izborite za normalni demokratski poredak, za slobodu govora, za pravdu. To ne možete više ni preko Ustavnog suda Srbije koji ne radi svoj posao, to ne možete preko Narodne skupštine koja ne radi svoj posao, to ne možete preko sudstva, tužilaštva, policije. Sve je, dakle, uzurpirano od strane ustavorušitelja Aleksandra Vučića, koji je već na 10 mesta prekršio Ustav i svoju predsjedničku zakletvu. Dakle, u tom smislu stvari su se izlile u vaninstitucionalne metode borbe protiv vlasti. A to su upravo protesti, građanska neposlušnost, demonstracije, bojkot izbora, i mislim da mi treba da nastavimo u tom pravcu, jer, kao što vidite, režim se ozbiljno nervozio, ozbiljno uplašio, nema odgovora na naše proteste, krenuo je u nekakve besmislene kontramitinge širom Srbije, počeo je da greši, počeo je da daje pogrešne izjave, uvukla se, dakle, jedna vrsta nervoze i panike u redove vlasti. Oni nemaju odgovor na narod, pobunjeni narod koji se nalazi na ulicama više od 60 gradova Srbije. Od srede
do nedelje svako večer imate protest u nekom od više od 60 gradova Srbije i to je nešto na što ovaj režim nema odgovor. Ja predlažem da ne odstupamo sa toga puta, da idemo do kraja tim vaninstitucionalnim metodama borbe protiv ove vlasti i onda će na kraju režim imati jednostavan izbor. I ja to poručujem Aleksandru Vučiću, evo može da bira. Opcija jedan mu je da prihvati zahteve ujedinjene opozicije za fer i poštene izbore i minimum 6 do 9 meseci slobodnih medija pre tih izbora ili da se skloni sa vlasti i nema treće. Dakle, mi idemo do kraja. Idemo na ulici do kraja, idemo protestima do kraja, idemo da omasovimo praktično sve te proteste u svim gradovima i opštinama Srbije i na kraju da se pojavimo u Beogradu i da kažemo, izvinite, gospodine predsjedniče, šta ćemo sad? Šta ćemo sad? Ili ćete ispuniti zahteve za fer i poštene izbore i omogućiti slobodne medije minimum 6 do 9 meseci ili odmah padate sa vlasti? To je to. Mislim, jednostavna ponuda. Želim da vas pitam kao opozicionog lidera da li biste se obratili, kao što ste rekli, da su se vaši pripadnici obraćali na protestima u Srbiji, međutim, da li biste se vi možda obratili ljudima koji su na protestima u Beogradu? I da li ste spremni na možda neke negativne reakcije? Ne, ništa nije sporno. Ja, kao što znate, sam učestvovao na svih 11 dana protesta u Beogradu i šetam kroz narod, razgovaram sa ljudima, nisam doživio ni najmanju neprijatnost od tih više desetina hiljade ljudi koji šetaju, a bio sam i na drugim protestima po Srbiji gde takođe nikakvu neprijatnost nisam doživio, jer mislim da ljudi Dveri doživljavaju kao nekoga ko nikada nije bio na vlasti, ko ima svoju politiku, koja se nekome možda sviđa, nekome se možda ne sviđa, ali kod Dveri cene jedan princip, hrabrost, opozicioni borbu protiv ove vlasti i u tom smislu vidim da su Dveri praktično svuda dobrodošle i da nemamo problem čak ni sa onima sa kojima se oko mnogo stvari ne slažemo, jer to je normalno, mi smo danas tamo zajedno, uprkos našim ideološkim i političkim razlikama. I vi znate da je jedna od glavnih mojih deviza koju stalno ponavljam, ako danas ne budemo jahali zajedno, visićemo odvojeno, kao što kaže stara američka poslovica, jer mi jednostavno nemamo nikakvih šansi da se samostalno izborimo protiv ove vlasti. Ne zaboravimo koliko je do sada bilo protesta. Na svima sam bio. Penzionera, malinara, ratnih vojnih veterana, prosvetara, oštećenih bankarskih klijenata, vojnog i policijskog sindikata, protiv GMO, protiv izgradnje mini hidroelektrana koje uništavaju našu životnu sredinu. Nema protesta na kome nisam bio. Kao što sam juče bio i na protestu protiv veleizdaje Kosova i Metohije. Dakle, zaista sam na svakom od tih protesta jer osjećam obavezu da kao narodni poslanik podržim građane koji imaju opravdane zahteve. Međutim, da li bilo koji od tih pojedinačnih samostalnih protesta je uspeo da nešto izdejstvuje od zahteva koji su bili na tim protestima? Vrlo retko ili gotovo nikada. Jedino zajedničkim snagama, jedino sabrani u ovaj jedan jedinstveni projekat zvani 1 od 5 miliona, možemo da srušimo ovu vlast. A nakon toga, kada obezbedimo slobodne medije i slobodne izbore, onda da se takmičimo sa našim različitim političkim programima. Pa nisu Dveri odustale ni od jedne tačke svoga programa, od svoga identiteta i svojih uverenja i nikada nećemo od toga odustati. Ali nije to sada tema. Tema je jedna diktatorska, lopovska vlast koju treba da srušimo, da zaustavimo izdaju Kosova i Metohije, da zaustavimo rasprodaju Srbije, da zaustavimo odlazak mladih u inostranstvo. Oko toga se valjda svi slažemo. I to treba da bude fokus kome smo u ovom trenutku posvećeni i da jednostavno nakon obezbeđivanja normalnog života u Srbiji onda nastavimo takmičenje sa svojim različitim programima. Mislim da svi mogu da to prihvate i da je to jedna normalna, da tako kažem, situacija u kojoj se trenutno nalazimo. Niko neće odustati od svojih uverenja. Biće vremena da mi, da tako kažem, sučelimo naše stavove i takmičimo se sa različitim programima. Danas je tema da zaustavimo propast ove države i da smenimo ovu nenormalnu vlast. I oko toga mislim da smo jedinstveni, da treba da ostanemo jedinstveni na svim protestima 1 od 5 miliona. I ja znam da tu ima različiti glasova. Ima ljudi koji ne vole političare koji su bili na vlasti. Ima ljudi koji ne vole Dveri zato što se Dveri zalažu za to i to. Ima ljudi koji nas vole, hoće se fotografišu sa nama, koji su potpisali sporazum sa narodom. Dakle, šareno je to društvo na protestima 1 od 5 miliona, ali ga
da tako kažem, dele isti cilj, a to je smena ove nakaradne vlasti i oko toga i treba da ostanemo jedinstveni, a doći će vreme kada ćemo moći da izrazimo svoje razlike. U ovom trenutku mislim da razlike među nama odgovaraju jedino Aleksandru Vučiću i produženju njegove vlasti. A da li razlike u Dverima odgovaraju Aleksandru Vučiću i kako vidite, s obzirom na to, kako vidite sada tu situaciju, opet se vraćamo na tu situaciju, s obzirom na to da je bio vaše neslaganje tema posljednjih dana u tabloidima? A znate kako, režimski mediji, od kad Dveri postoje, se raduju svakom, da tako kažem, drugačijem mišljenju u Dverima, svakoj kao nekakvoj izmišljenoj ili stvarnoj turbulenciji, podelama, raskolima, ali kao što vidite, Dveri uskoro slave 20 godina postojanja i rada, od toga 8 godina aktivnog političkog života i svi oni koji su pokušavali da sruše Dveri izgleda da nisu uspeli i siguran sam da neće u tome uspeti iz prostog razloga što su Dveri jedna velika i važna ideja, što su Dveri i imaju jedno snažno uporište u biračkom telu i u među građanima Srbije, u srpskom narodu pre svega, zato što su jedna moderna konzervativna opcija, jedan modern, rodoljubivi, patriotski pokret koji je neophodan u svakoj državi na svetu i koji u svakoj državi na svetu ima svoje mesto na političkoj sceni. Ne vidim zašto ga ne bi imao i na srpskoj političkoj sceni i u tom smislu su Dveri neuništive, jer je ideja Dveri neuništiva i ja naravno uvek sa dozom osmeha gledam sve te režimske tabloide koji misle da nekakvim natpisima o sukobima u Dverima, o propasti Dveri, nešto mogu da naude Dverima. Pa evo već 8 godina pišu o tome i nikako da te Dveri propadnu, a oni nam to naravno žele iz prostora razloga što im Dveri jezivo smetaju. To vam je, zašto, mislim, moram da odgovorim i samom sebi i vama i čitavoj javnosti na to ključno pitanje zašto Dveri toliko smetaju ovoj vlasti. Zašto? Zato što smo nekorumpirani i nekompromitovani. Zato što ne mogu da nam nađu ništa zbog čega bi nas ucenili, zbog čega bi nas stavili na naslovnu stranu. Nema afera iza nas, nismo bili na vlasti, niko nas ne kontroliše. Dakle, to je problem. Dveri nisu pod kontrolom. Nije nas formirala ni služba državne bezbednosti, ni nikakva strana obaveštajna agentura, ni nikakav tajkun. Znači, jednostavno, mi smo samonikli narodni pokret koji je 20 godina se borio da dođe do situacije da se danas naša reč čuje. I nikome ne dugujemo ništa. I nezavisni smo od svih. I to je mukotrpno bilo i danas je veoma teško na taj način očuvati jednu političku organizaciju, ali to je cena naše slobode i naše nezavisnosti da danas, kao i uvek do sada, možemo da kažemo šta mislimo i da niko ne može ni nas na bilo koji način uceni. I onda šta ostaje vladajućem režimu? Ostaje da izmišlja afere, ostaje da nas kleveće, da laže ili da nas naziva fašistima. Pazite, to je za nas najveća moguća uvreda. Za svakog Srbina nazvati ga fašistom je najveća moguća uvreda. Sve opraštam i preko svega prelazim. I kada sam lično uvređen i kada mi vređaju porodicu i kada nagovore najgore klevete o meni da sam, ne znam, neko ko bije žene, da sam opljačkao Hilandar, pazite, to su sulude stvari, ali sve sam spreman da oprostim. Ali uvredu da sam fašista, verujte, ja pripadam narodu koji je stradao od toga fašizma. Mi smo antifašistički narod, kao što su Dveri antifašistički politički pokret. Dakle, svako ko je to izgovorio ima tužbu i morat će na sudu da dokaže zašto su i kako Dveri fašisti. I u tom smislu ovih dana predajemo tužbu prvom od svih prevaranata, lažova i lopova u ovome narodu, Aleksandru Vučiću, koji nas je nedavno nazvao fašističkom strankom, a mene lično fašistom, pa ćemo da vidimo da li taj veliki junak ikada sme da se pojavi na bilo kom sudskom ročištu, ikada sme da se pojavi na bilo kom televizijskom duelu, a dobro znamo da već 7 godina to ne sme. Dakle, moja poruka je veoma jasna. Ako negde ima elemenata fašizma, onda ga ima u Srpskoj naprednoj stranci koja neguje kult nedodirljivog i nepogrešivog vođe, koja ima te svoje stranačke batinaške kriminalne falange i koja na svaki drugi način s vremena na vreme podsjeća neodoljivo na nekakve diktatorske režime kakvi su recimo bili i fašistički. Dakle, u delovanju Srpskog pokreta Dveri, evo, punih 20 godina tako nešto ne možete da nađete jer jednostavno tako nečega nema. Mi smo antifašisti. Želim da se vratimo na događaje za Sretenje i zvižduke koji su bili upućeni Ani Brnabić. Pa ja mislim da je ta aktuelna vlast oličena u Ani Brnabić doživela u Orašcu ono što je zaslužila.
na jedan miran, dostojanstven način, kulturan i pristojan način, nekoliko desetina mladih ljudi iz Srpskog pokreta Dveri i Srpskog narodnog pokreta Naši, stalo je pred državnu delegaciju, razvuklo transparent na kome je pisalo Vučiću izdao si Kosovo i govor Ane Brnabić propratilo zvižducima i povicima izdaja izdaja, što smatram jednom normalnom opozicionom aktivnošću koja se dešava svuda na svetu. Dakle, mi imamo pravo da izrazimo svoje protivljenje izdajničkoj politici aktualne vlasti prema Kosovu i Metohiji. Dakle, pazite, oni imaju pravo da izdaju državu. Oni imaju pravo da krše ustav, da potpisuju antiustavne briselske sporazume, da tajno u ovom trenutku pregovaraju o priznanju nezavisnosti Kosova. A mi da nemamo pravo da uzviknemo samo izdaja. I da kažemo, Vučiću, izdao si Kosovo. Dakle, ne vidim šta je tu sporno. Ne vidim što su se toliko uznemirili. Pa ne mogu da dođu na Sretenje, na dan državnosti, u jedan ustanički kraj, u Šumadiju, a da očekuju da će neko da ih mazi i da im čestita zato što izdaju Kosovo i Metohiju. Pa naravno da su doživjeli to što su doživjeli i naravno će uvek, ako bilo ko ima ideju da izdaje Kosovo i Metohiju, doživjeti to što je Ana Brnabić doživjela u Orašcu i to je prosto zakon života u Srbiji. Ne možete da izdajete državu, ne možete da izdajete Kosovo i Metohiju, ne možete tajno da pregovarate o nikakvom razgraničenju, podeli Kosova i Metohije, o predaji Kosova, o priznanju nezavisnog Kosova, o ulasku nezavisnog Kosova u jedne nacije. To ne možete da radite, zato što je to protiv Ustava, zato što je to krivično delo izdaje i vele izdaje i zato što ćete po krivičnom zakoniku da završite na višegodišnjoj robiji zbog ugrožavanja teritorijalnog integriteta i suvereniteta Srbije. To su pravila. Ako kršite ta pravila, zna se koja je krivična sankcija. Da li je to bilo obeležavanje Dana državnosti, uopšte praznika ili kampanje Budućnost Srbije? Pre svega što se tiče Srpskog pokreta Dveri, mi svake godine odlazimo u Orašac i zna se šta je pravo obeležavanje pre svega crkvenog praznika Sretenja, zatim narodnog i državnog praznika Sretenja, a to je pre svega Sveta arhijerejska liturgija koja se služi u crkvi u Orašcu, to je zatim silazak u Marićevića Jarugu, mesto gde je podignut prvi srpski ustanak, da kažem, jedna vrsta svečanosti gde mi poštujemo naše pretke i dolazimo da se poklonimo njihovim senima u Marićevića Jaruzi i to je zapravo pravo obeležavanje Sretenja u Orašcu. A ovo što Ana Brnabić na nekoj nameštenoj bini glumi da ima neke veze sa srpskom tradicijom i srpskom državnošću dok tajno pregovara o izdaji Kosova i Metohije, ta gluma i to pozorište i na čelu sa tim glavnim glumcem Aleksandrom Vučićem, nama više uopšte nije interesantno. Nije nam više ni smešno. Odvratno nam je. Gadi nam se više Aleksandar Vučić i njegova propaganda koja traje 24 sata dnevno. To poprima razmere ozbiljne bolesti. To je nešto što je apsolutno neprihvatljivo. Ljudi više ne mogu da trpe takav stepen poniženja, vređanja naše inteligencije, gaženja svih normalnih stvari u ovoj državi koje nam priređuje Aleksandar Vučić kontinuirano godinama unazad. Zato su ljudi na ulicama. Najveći procenat ljudi koji pitate zašto izašli na ulicu, zato što im je muka, zato što ne mogu više da izdrže taj stepen sulude propagande koju mi slušamo 24 sata, da nam je dobro, da nam je svakoga dana sve bolje, da živimo u zlatnom dobu, da nikada nije bilo ovako dobro. Ljudi pogledaju sebe, pogledaju svet oko sebe, pogledaju svoj novčanik, pogledaju svoj frižider, pogledaju svoju platu, pogledaju da su im deca otišli u inostranstvo ili da pakuju kofere, da odu i kažu, čekaj, ja ti mene praviš budalo? Ja ti misliš da sam ja luda, ja ne vidim šta se dešava u Srbiji. Izađu na ulice da se suprotstave takvoj paralelnoj stvarnosti, takvom paralelnim svetovima laži i propagande u kojima živi aktuelna vlast. I to je ono što se trenutno dešava i taj proces ne može da se zaustavi. I to je ono što je najvažnije. Nema nazad. Idemo do kraja, do smene vlasti Aleksandra Vučića. Ali opet s druge strane, kampanja Budućnost Srbije je u punom jeku, čini se. Pa vidite, Aleksandar Vučić mora na neki način da proba da zaustavi proteste. Mora na neki način da skrene pažnju javnosti na neku drugu stranu. I on zato pravi sve te kontramitinge širom Srbije. I evo, ja sam ga između ostalog izazvao i pozvao da dođe u Čačak. Evo, ja ga jedva čekam u centru Moravičkog okruga. Ako će već obići sve
centre okruga u Srbiji. Evo, ja mu želim dobrodošlicu u gradu Čačku. Čačak je poznat da je uvek želeo, vrlo rado da dočeka sve od Josipa Broza Tita preko Slobodana Miloševića pa do naših dana. Dakle, to je jedna sredina koja izuzetno voli diktatore i ljude tog tipa, kao što je Aleksandar Vučić. Negde je pomenuo da ako ovi opozicioni lideri, pa je pomenuo i moje ime, žele da dođu sa nekakvim motkama, da će on sam izaći pred nas i da ćemo mi svi pobeći. Ja sam veoma ozbiljno shvatio tu njegovu poruku, prihvatio taj izazov i evo, kada bude u Čačku, već sam to obećao javno, a da ponovim ovde kod vas, dolazim. Dakle, dolazim da se pogledam u oči, dolazim bez motki, ako se već toga toliko uplašio, dolazim da mu postavim određena pitanja, dolazim da se pogledam u oči, dolazim da vidimo kada ćemo konačno da imamo jedan direktan televizijski ili bilo kakav drugi duel gde će on da odgovara na pitanja za sve ono što je radio prethodnih 7 godina. Pa evo da vidimo kako će da reaguje taj veliki junak Aleksandar Vučić i na koji način će da spreči da se pogledamo u oči, a obećao je da jedva čeka da dođemo i da će sam izaći pred nas kada kao lideri opozicije dođemo. Evo ja dolazim. Evo da vidimo da li će on ponovo prekršiti još jednu od 1000 svojih obećanja. A da li mislite da ima dovoljnu podršku u Čačku? Pa on nigde nema normalnu podršku. Odnosno, svaka njegova podrška, znate kako izgleda, autobusi koji dolaze iz drugih sredina, najmanje ljudi iz samog tog mesta, ljudi koji su prisiljeni da dođu zato što negde rade u javnom sektoru, kojima je prećeno da će ostati bez posla ako ne dođu sa svojim porodicama na Vučićeve kontramitinge. Dakle, tako izgleda njegova podrška. Znači, kada Aleksandar Vučić ne bi naterao ljude da dođu na njegov vikend kontramiting, i kada ne bi bili ti ljudi ucenjeni da će izgubiti posao, ili da će njihova deca izgubiti posao, ili da njihova deca nikada neće dobiti posao, pa znate koliko bi ljudi bilo na tim mitinzima. Znate koliko ljudi danas zaista veruje Aleksandru Vučiću, voli Aleksandra Vučića ili ceni njegovu politiku. To je izuzetno mali broj ljudi. I evo da proba da u Čačku napravi miting bez jednog autobusa sa strane. Da vidimo kolika je, recimo, ta realna podrška Aleksandru Vučiću. Evo da vidimo kolika je njegova podrška na ovim fakultetima gde on ni podaštava profesore, više od 1500 njih koji su potpisali podršku protestima. Pa evo što neki drugi profesori ne napišu podršku Aleksandru Vučiću. Pa zato što ih je sramota. Zato što ih je blam da podrže Aleksandra Vučića i njegovu politiku. I sve manje ljudi koji danas smeju javno da izađu i da kažu da ja podržavam Aleksandra Vučića. Zato što vide da je ovo režim kome je došao kraj, zato što vide da je ovo režim koji više nije normalan, zato što vide do kojeg stepena bolesti je sve to otišlo i da jednostavno niko više neće da stoji iza jednog Aleksandra Vulina, Zorana Babića, Bratislava Gašića, Maje Gojković, Aleksandra Martinovića, Marijana Rističevića. Niko ko drži do sebe i do nekog svog moralnog intelektualnog integriteta ne može da bude deo takve vlasti i takvog vladajućeg režima. Ali opet sa druge strane, koju popularnost i koji rejting imaju Dveri, s obzirom na to da kažete ove godine slavite 20 godina od osnivanja. Koji je rejting Dveri u ovom trenutku, da li možda znate? Pa u ovom trenutku ja mislim da niko ne zna ničiji rejting, jer prosto mi nemamo normalno društvo, mi nemamo normalne medije, mi nemamo normalnu situaciju u kojoj bi uopšte mogao se čuje naš glas. Recimo, često se čuje ta primedba, pa ima li opozicija program? Zato što je moj kontraodgovor. A izvinite, a gdje to mi možemo vama da iznesemo naš program? Pa naravno da imamo program. Ali nemamo ni jedno slobodno mesto na preko 10 ključnih medija, bilo da su u pitanju televizije sa nacionalnom frekvencijom, bilo da su u pitanju najtiražniji dnevni listovi, gdje bismo uopšte mogli da iznesemo svoj program, gdje bismo uopšte mogli da damo bilo kakav intervju i bilo kakvu izjavu. Dakle, to je suština priče. Kakvi rejtinzi u državi u kojoj nemate pravo na drugačije mišljenje? Kada budemo imali slobodne medije, kada budemo mogli da predstavimo slobodno svoje programe, onda ćemo izmeriti rejtinge i onda zaista koliki bude, toliki će biti. Pa će se prema tome formirati neka buduća skupština i neka buduća vlast. U ovom trenutku, ne da nema rejtinga, ne da nema programa, nema nikakve politike više u Srbiji. Ovde je sve se svelo samo na to da li će ovde vladati lični režim Aleksandra Vučića i biti ukinute sve državne institucije, gde će on biti i predsednik države, i predsednik vlade, i ministar u svim ministarstvima, i gradonačelnik Beograda, i predsednik Ustavnog suda Srbije, i prvi policajac, i prvi tužilac, i prvi sudija Srbije.
Ako je to normalno, onda to treba da se nastavi. Ako to nije normalno, ajmo ljudi što pre da završavamo sa tom katastrofalnom situacijom u našem društvu, a onda u nekom slobodnom društvu, na slobodnim medijima, na slobodnim izborima, da se takmičimo svi sa svojim programima, pa će se tada znati i realan rejting Dveri. Koji god da je. Ali će biti realan, ljudi koji žele da podrže program Dveri imaće priliku slobodno da podrže, a ne da budu ucenjeni da će zbog toga izgubiti posao ili već sve ono što znamo da se u ovom trenutku dešava, kada uopšte pomislite da razmišljate drugačije. Pa evo ljudi u Lazarevcu koji su organizovali protest 1,5 miliona su skinuti sa svojih radnih mesta i poslati na potpuno druga radna mesta. Dakle, to poruka za izraženo drugačije mišljenje. Pa to je apsolutno nedopustivo. Dakle, mi moramo što pre da raščistimo s ovim nenormalnim režimom. I to je jedina tema, to je jedina politika, to je jedini rejting, to je jedino čime mi u ovom trenutku treba da se bavimo kao opozicija u Srbiji. A da li ste, znači, to znači da ste za, generalno, za radikalizaciju nekih, odnosno protesta i u tom smislu? Apsolutno. Apsolutno. Ja mislim da mi sada ulazimo u jednu novu fazu. Pre svega, moramo da upamtimo kako se sve to desilo i kako smo došli do ovde, a onda da vidimo šta nam je činiti dalje. Znači, sa jedne strane, sve je počelo nakon Borkove razbijene glave u Kruševcu i velikim protestom koji je Savez za Srbiju sazvao zajedno sa svima drugima iz opozicije u Kruševcu. Onda je sa tog protesta i velike šetnje u Kruševcu najavljena prva subota u Beogradu i tako su krenule subotu u Beogradu, a nakon toga i svi ovi drugi gradovi. Evo, ovih dana čujem najave za još 20 gradova koji izlaze na ulice, znači bit će ih preko 80 do kraja ove nedelje. Dakle, u tom smislu mi imamo pobunjenu Srbiju. Više desetina i stotina hiljada ljudi koji izlaze na ulice od srede do nedelje. Evo, uskoro će biti preko 80 gradova i opština u Srbiji. Sa druge strane, u međuvremenu je opozicija napustila skupštine, u međuvremenu je opozicija izašla sa zajedničkim zahtevima za fer i poštene izbore, u međuvremenu je potpisan sporazum sa narodom koji tačno kaže šta je naš politički plan i cilj, kako do rušenja ove vlasti i kako će izgledati Srbija kao normalna uređena demokratska zemlja posle pada Aleksandra Vučića sa vlasti. I sada je samo ostalo, i to je ta nova faza o kojoj vam govorim, da se do kraja ozbiljno, jedinstveno organizujemo da uradimo posao do kraja. Dakle, to je ono što je trenutno tema. Šta to znači? To znači sve. To znači i nastavak svih protesta, i omasovljenje svih protesta, jer dolazi proleće i lepše vreme. To znači i građansku neposlušnost. Da li je to blokada saobraćajnica? Da li je to prekid nastave na fakultetima? Da li je to bilo koji drugi vid izražavanja građanske neposlušnosti na koji imamo pravo prema jednom diktatorskom i nenormalnom režimu? Ako, recimo, ta vlast raspiše vanredne parlamentarne izbore, onda je to bojkot izbora i demonstracije sveopšte protiv vlasti. I onda ostaje samo ono o čemu sam vam govorio, da Aleksandar Vučić bira. Ili će omogućiti fer i poštene izbore i 6 do 9 meseci slobodnih medija pre toga, ili će pasti sa vlasti. Dakle, imate jedinstven stav sa Vukom Jeremićem, predsjednikom Narodne stranke i predsjedavajućeg Saveza za Srbiju, koji u izjavi, odnosno intervju za danas, rekao, ako protesti rastu, neće biti izbora. Slažem se apsolutno i sa kolegom Jeremićem, ali mislim istovremeno da Aleksandar Vučić nema rešenja. On kako god uradi, pogrešit će. Jer je ušao u tu fazu kada njegov režim jednostavno odlazi. Dakle, i da raspiše vanredne izbore, imaće 200.000 ljudi na ulicama Beograda i tih izbora neće biti, već će on morati da padne sa vlasti. I ako ne raspiše izbore, imaće 200.000 ljudi uskoro na ulicama Beograda da bi omogućio slobodne medije i fer i poštene izbore za 6 do 9 meseci. Dakle, to je jedina ponuda koju on ima na stolu, nikakvih pregovora sa njim nema i neće biti, on nema šta da se uopšte izjašnjava drugo, sem da prihvati jednu od ove dve ponude. Vreme je prosto iscurelo, nema više razgovora sa Vučićem, nema više nikakve mogućnosti da bilo šta drugo se dogovorimo, izuzev jedne od ove dve stvari. Fer i pošteni izbori sa 6 do 9 meseci slobodnih medija pre toga, ili pad i ostavka i silazak sa vlasti Aleksandra Vučića. To su dve opcije i ja mu predlažem da biram. Rekli ste da nemate prostora, odnosno to je stav naravno opozicije, da nema prostora u medijima, da ne može predstaviti svoje programe, međutim gde ih može predstaviti u ovom trenutku, to su internet i ulica na protestima. Međutim, da li je realno da se na protestima čujemo ponešto o upravo
vašim, recimo, konkretno planovima? Pa evo, nekoliko stvari, da ne zanemarimo da postoje ljudi koji zaista u ovom teškom i složenom vremenu opstaju kao nezavisni slobodni mediji. Jedan je upravo ovaj na kome trenutno govorim. Dakle, vaša medijska kuća ima i drugih, dakle, i dnevnih i nedeljnih novina, posebno internet portala, YouTube kanala i, dakle, posebnih emisija na internetu koje se zaista junački bore da prežive u ovom vremenu i da može da se čuje neko drugačije mišljenje i to treba uvek istaći kada se govori o medijskom mraku u kome živimo. Dakle, neki ljudi zaista se junački bore da probiju taj medijski mrak. Ali što se tiče centralnih i najdominantnijih medija, a to je 5-6 velikih televizija sa nacionalnom frekvencijom i 5-6 dnevnih novina sa najvećim tiražom, tu je apsolutni medijski mrak i tu gotovo nikada i ništa ne možete da čujete o programu opozicije. Ono što se ja sa vama slažem sada, mislim da je došao taj trenutak i negde imam utisak da je najbolji termin za to upravo sljedeća subota, 23. februar, jer se tada osniva asocijacija slobodnih odbornika iz cele Srbije ovde u Beogradu, u sali Skupštine Stari grad, pre protesta koji je, naravno, tradicionalno potovao od 18 časova, bit će formirana asocijacija slobodnih odbornika, više stotina odbornika opozicije iz čitave Srbije, naravno, uz prisustvo i nas, narodnih poslanika, pokrajinskih poslanika opozicije, krenut ćemo u jednu zajedničku protestnu šetnju i pridružit ćemo se, dakle, kao opozicioni poslanici i odbornici iz čitave Srbije protestu 1 od 5 miliona sada u subotu 23. februara od 18 sati na platovu i to će biti jedna velika slika podrške opozicije građanima koji protestuju već praktično 3 meseca na ulicama i siguran sam da od tog trenutka na neki način time što smo ispunili već jedno od 7 obećanja koje smo dali u sporazumu sa narodom, da ćemo napustiti sve skupštine i da nema nikakvih izbora ako ih Aleksandar Vučić raspisuje na ovako nefer i nepošten način. Mi na neki način smo pokazali svoju ozbiljnost, svoju zrelost, svoj kredibilitet i siguran sam da će i opozicioni političari, a pre svega opozicioni odbornici i narodni poslanici koji će formirati tu asocijaciju biti jedni od prvih govornika na svim tim protestima širom Srbije i da će to biti prilika, kao što kažete, i da predstavimo naše programe, ali u ovom trenutku glavni naš program koji treba predstavimo jeste upravo sporazum sa narodom i kako da se izborimo da ova vlast padne i kako će izgledati Srbija posle pada Aleksandra Vučića sa vlasti. To nama građani traže. Garancije da ništa više neće biti isto, da će biti uvedena pravda, da će biti donet zakon o ispitivanju porekla imovine svih političara od 1990. do danas, da će biti ilustracija ili, kako ja prevodim, sudska odgovornost za kršenje zakona, da će, dakle, postojati neko nezavisno tužilaštvo, da će postojati slobodni mediji i slobodni izbori. Dakle, to su stvari koje ljudi očekuju da čuju i one se sve nalaze u predlogu sporazuma sa narodom i u onih 12 tačaka tog praktično ekspozea te buduće vlade koja treba oročeno na godinu dana da uredi ovu državu i uredi jedan normalan sistem, a da onda idemo na izbore na kojima ćemo se takmičiti sa našim različitim programima. Dakle, mislim da je došlo vreme da i političari, jer i oni su deo građana, i oni su jedan od 5 miliona, i oni su ispunili neka svoje obećanja napuštivosti Skupštine, mogu da kažu šta misle na tim protestima. Neki od njih su već govorili širom Srbije, i kao narodni poslanici, i kao članovi predsedništva određenih stranaka, i kao članovi političkih saveta određenih stranaka opozicije, im vidim da niko nije imao ništa protiv i da su građani veoma pozitivno reagovali, upravo zato što pred njih izlaze političari koji su ispunili svoje obećanje, koji su izašli da se solidarišu sa građanima, napustili skupštine, potpisali sporazum sa narodom, narod sa druge strane takođe potpisao taj sporazum, evo sada u subotu u Beogradu, a od srede do nedelje će to potpisivanje biti i u svim drugim gradovima koji protestuju, a i mimo protesta na ulicama i verujem da je to zapravo sada jedno jedinstvo i građana, i političara, i sindikata. Veoma je važna podrška Vojnog sindikata Srbije koji je podržao proteste i njihovog predsednika Novice Antića koji govori na mnogim protestima širom Srbije. Veoma je važno što smo čuli predstavnike udruženja Odbranimo Staru planinu i ljudi koji se bore protiv tih nakaradnih mini hidroelektrana. Veoma je važno što čujemo profesore univerziteta, što čujemo predstavnike prosvetara, predstavnike zdravstva, malinara. Dakle, to je narodni protest.
I to je nešto što je zapravo prava priča. Na svim tim protestima treba da se čuje što više tih autentičnih predstavnika socijalnih kategorija koje su danas ugrožene. Tu treba da govore i predstavnici prosvetnog sindikata, tu treba da govore i predstavnici ratnih vojnih veterana, tu treba da čujemo i šta misle ljudi koji su, dakle, se bore za zaštitu životne sredine. To je onakav narodni protest kako ja vidim da bi trebalo jedinstveno da izgleda, a zašto da ne da njemu koju reči kaže neki odbornik opozicije, neki narodni poslanik opozicije, pa i neki od lidera opozicije. Ali kao što vidite, mi lideri se u tom smislu ne guramo u prvi plan. Mi smo zato i predložili vladu stručnjaka u kojoj neće sedjeti niko od nas lidera opozicije. To je veoma važna poruka građanima. Dakle, nije ova borba na ulicama borba da bi ja postao ministar ili da bi neko drugi od lidera opozicije bio u toj budućoj vladi posle prvih izbora. Ne, ovo je borba da skinemo jednu nenormalnu vlast i da uredimo Srbiju kao jednu normalnu demokratsku zemlju. A u toj tada normalnoj zemlji, pa naravno onda ćemo se takmičiti ko će da pobedi na nekim normalnim izborima i onda će neko od nas da bude možda neki ministar ili neki predsednik nečega, ali to sada nije tema. Tema je, i mislim da je to jedna snažna poruka koju smo kao lideri i opozicije poslali građanima i da je, da kažem, pozitivno ocenjena, da smo pokazali jednu vrstu zrelosti i ozbiljnosti i da građani vide da ovo nije bitka za nekakve naše fotelje ili naš dolazak na vlast, nego za promenu ne samo vlasti, nego kompletno korumpiranog i nenormalnog sistema u kome danas živi. Ali oni građani koji protestuju i koji vam veruju, sigurno da žele da sada opozicija uradi nešto još konkretnije. Siguran sam da to vreme dolazi. Siguran sam, dakle, da od formiranja asocijacije slobodnih odbornika i svih nas, narodnih poslanika, opozicije kojih u tome podržavamo, će biti jedna velika prekretnica. To će označiti ujedinjenje kompletne opozicije u Srbiji. To će značiti jedinstvo građana i opozicije u, da kažem, potpisivanju i sprovođenju sporazuma sa narodom, a onda će to značiti i dalju, da tako kažem, radikalizaciju te naše borbe do ispunjenja tih zahteva. Jer mi nemamo ovde šta da čekamo i da gubimo vreme. Mi ovde moramo da idemo do kraja. Znači, krenuli smo van institucionalnim metodima borbe, shvatili smo da u institucijama ne može ništa se ostvari, idemo do kraja. I ova slika kompleto punog trga ispred Narodne skupštine Republike Srbije i one bakljade i velikog natpisa 1 od 5 miliona ispred skupštine je poruka Aleksandru Vučiću. Dakle, mi dolazimo i mi ćemo te skinuti sa vlasti. Imaš samo mogućnost da biraš hoćeš li da to bude na fer i poštenim izborima sa 6 do 9 meseci slobodnih medija pre toga ili ćeš sam da podneseš ostavku i da se skloniš sa vlasti. Pa, izvoli, izbor je samo tvoj. Zaista, malo pre smo pričali o medijima i o medijskom raku. Želim da prokomentarišete upravo nešto što se nalazi na naslovnoj strani danasa. Novinarka Srpskog telegrafa dala je otkaz jer nije želela da piše takozvani pljuvački tekst o Draganu Bjelogrliću i pokojnom Miloradu Mandiću Manti. E, to je velika stvar. To je veliki trenutak, to je veliki događaj. To govori o tome da u sistemu postoje ljudi koji jednostavno nisu spremni da idu do kraja sa jednim nenormalnim sistemom, sa nenormalnim nalozima poput tog naloga. A verujte da takve naloge ljudi dobijaju svaki dan. U medijima, u sudstvu, u tužilaštvu, u Narodnoj skupštini. Da jednostavno moraju da rade nešto što je nemoralno, što je nenormalno, što je nečasno, da bi, jeli, služili jednom bolesnom i nenormalnom režimu Aleksandra Vučića. Ovo je primer kako jednostavno ljudi ne mogu sa tim da se pomire. Možda je nekom nekad i negde nešto morao da radi zbog plate, zbog egzistencije, zbog ucena, zbog ovoga, zbog onoga. Ali jednostavno ljudi u jednom trenutku kažu, izvinite, ali ja u tome više ne želim da učestvujem, ovo nije normalno. I kako sve više ljudi bude uradilo ovo što je uradila novinarka Srpskog telegrafa, tako ćemo biti bliži padu Aleksandra Vučića sa vlasti, a sve više ljudi to radi svaki dan jer ne žele da budu deo jedne do kraja nenormalne priče. A naravno i mnogi bi trebalo da znaju da lustracija znači i njihov odlazak sa određenih funkcija i njihovo sudsko gonjenje, odnosno sudsku odgovornost, krivičnu odgovornost za kršenje zakona i da jednostavno niko u tom smislu ne može i neće biti pošteđen. Ljudi moraju da shvate da ne mogu da slušaju naređenja koja su protivustavna, protivzakonita, koja jednostavno služe opstanku po svaku cenu nekog režima na vlasti. Onda su deo
nečega što je protivustavno i protivzakonito i za to će naravno morati da odgovara. Ali i sami se često nalazite na stranicama tabloida. Možda ste negdje navikli. Kako se vi osjećate? Da li ste imali neke možda posledice po privatan život i na kraju krajeva da li to znači da ste dovoljno, kako bih rekla, da ste izrazito jaka figura u opoziciji koja smeta definitivno vladajućoj stranci? Pa to sigurno jeste tako da što vas više napadaju, to je dokaz da im više smetate i da jednostavno im predstavljate, da tako kažemo, ozbiljnu konkurenciju ili pretnju po vladajući režim, ali svakako da takve stvari ne mogu biti prijatne. Kada vam neko kaže da ste opljačkali Hilandar, to vam sigurno kao verujućem hrišćaninu, nekome ko svake godine više puta odlazi u našu veliku svetinju i tamo bude primljen potpuno normalno, veoma, da tako kažem, smeta. I to su te najprljavije metode kojima se služi ovaj kriminalni i bahati režim. I ljudi koji me privatno znaju, ljudi koji su imali prilike da me upoznaju, uvek se iznenade koliko je moja ličnost suprotna onome što su o meni mogli da pročitaju u određenim režimskim medijima ili čuju na nekoj televiziji Pink ili u nekom Informeru. Dakle, sve suprotno od onoga kako sam predstavljen u javnosti. To je jedan fenomen i ja ne mogu naravno i nemam načina da se odbranim od svih tih kleveta i sem sudskog gonjenja kome sam naravno se opredelio da će neko od njih morati da plati te svoje klevete i te svoje laži. Pa sam tako tužio i Informer i Pink i Aleksandra Vučića. Koliko imate podignuti tužbe? Više ne znam, verujte, to ne mogu da postignem da brojim, sigurno preko 10 ili 15 takvih tužbi. I svi će oni morati na sudu da dokažu sve te njihove klevete, laži i nebuloze, jer da imaju bilo kakav dokaz o bilo čemu, ja bih odavno bio zaista raskrinkan. Koga ste sve tužili? Ono što sigurno znam, to su Pink, Informer, Aleksandar Vučić, a verovatno i neko drugi, jer sam dao nalog svom pravnom timu da svako ko nas nazove fašistima, jednostavno odmah dobija automatski tužbu, a naravno i nešto drugo što je onako najdrastičnije. Dakle, lične uvrede praštam, jer sam javna ličnost, jer moram biti prosto izložen sudu javnosti, moram nekad i da pređem preko neke teže reči, moram da razumem da neko ne voli ili mu se ne sviđa politika Dveri, sve to u redu, ali ovakve stvari preko toga ne prelazim, jer jednostavno neću da dozvolim da pokret kome sam na čelu bude etiketiran nečim što je apsolutno suprotno suštini Dveri i što je apsolutno suprotno svemu onome što mi predstavlja. Jer vidite o čemu se tu zapravo radi. Režim je sistematski gađao klevetama i napadima Dveri baš u one stvari koje su naša suština i ono po čemu smo najprepoznatljiviji. Recimo, mi smo porodični politički pokret. Zato kleveta i optužba da, ne znam, bijemo ženu. Ako ne postoji nikakav slučaj tog tipa, već su slučajevi fizičkog nasilja nad ženama u njihovom taboru. Kod Aleksandra Vučića, kod Siniše Malog, kod Marijana Rističevića ili ko zna koga od tih likova. Mislite i na gradonačelnika Brusa? Pa da ne govorimo o seksualnom uznemiravanju. Između ostalog, da. Između ostalog. Dakle, oni neprestano projektuju svoju sliku u opoziciju. Dakle, oni su ti koji seksualno uznemiravaju, oni su ti koji vrše fizičko nasilje nad svojim ženama. U Dverima toga nema. Dakle, ali je njima važno da okleveću i oblate upravo jedan porodični pokret, kome je porodična politika najvažnija politika, da građani ne bi onda prihvatili to što je zapravo najnormalnija, jedina prava politika, porodična politika u Srbiji. Ako se zna da su Dveri verujuće, da su Dveri jedan hrišćanski pokret, da nam je izuzetno stalo do Srpske pravoslavne crkve, koja ove godine, inače da pomenemo, slavi 800 godina autokefalnosti, onda smo opljačkali Hilandar ili ne znam šta. Ako se zna da su Dveri patriotski pokret, da smo izrazito rodoljubivi, da smo oni koji se godinama ozbiljno bore za očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Srbije, onda smo agenti CIA, onda smo američki plaćenici. Dakle, tako funkcioniše jedna kontinuirana propaganda režima koja godinama traje protiv Dveri. Da bi se ogadilo građanima sve ono što je sama suština Dveri. Da smo verujući ljudi, hrišćani, da smo patriote, da smo porodični ljudi. Dakle, sve to treba, da tako kažem, propagandom ubiti i prikazati da je sve suprotno od toga. Zašto? Pa zato što ogroman procenat ovoga naroda želi upravo takvu političku opciju koju će voditi ljudi hrišćanskog usmerenja, ljudi patriotskog usmerenja, ljudi porodičnog usmerenja.
Zato je neophodno zaustaviti Dveri, zato je neophodno, da kažem, oklevetati Dveri. I sa ovom porukom ćemo i završiti vaše gostovanje. Mnogo vam hvala što ste govorili za emisiju Uz jutarnju kafu. Hvala vam. Poštovani gledalci, slede najvažnije vesti, pa se vidimo za par minuta opet u studiju. Ostanite uz nas.